Da, počinjemo i ovu nedelju naravno uz jutarnju kafu, uz Grand kafu, najbolju kafu na našoj televiziji. Milica Milša i Žarko Jokanović su već tu, uživaju u našoj kafi. Je li dobra kafa, Milica? Odlična kafa, ja sam odmah krenula. Žarko, vi imate taj neki ritual i kad pijete svoju jutarnju kafu prvu? Ja popodne. da, popodne ovako, jer ja sam noćna ptica, ja noću radim, tako da ja, a inače nisam neki veliki kafopija, tako da ali Milica kuva divne kafe. Ja tako, Milica, vaša kafa je pretpostavljam učestvo proba. Verovali ne, on koji je majstorni kuvar, koji nema šta ne ume i da skuva i koji izmišlja recepte, on jedino ne zna skuva kafu, što je, mislim, jako smešno i to je moj posao u kući, ja uvek kuvam te kafe. Jednom se desilo da, dva put se desilo, jednom su dolazi neki prijatelji, njemu je kafa iskipela na šporetu. Drugi put bio nam isto neki prijatelj, on kaže, gdje ti stoji kafa obična, ne ova filtra što ti kuvaš? Ja kažem, potvori, vidi, pa jer ovdje piše, ne znam ja šta piše, ono nešto u vezi kafe. Ja kažem, pa valjda. Dođe, on otvorio naravno kafe, filter, skuva čovjeku filter kafu, a pored stoji kesica Grand kafe. Dobro, nisi, znači, ekspert u kuvanju kafe, ali Milica vas tu menja. Milica, evo, ta neka pozorišna sezona je iza nas, je li tako? Šta je ono što je možda obeležilo ovu vašu sezonu? Pa moje predstave koje igram i evo igrali smo i na Gardošu pre nekih desetak dana, Ludu žurku, predstavu koju igramo već jedno dve godine, tri godine, više i ne znam koliko igramo, ali publika je voli stvarno i puna je sala uvek i na Gardošu je bilo puno, puno ljudi, Urnebesna komedija, tako da ista ekipa koja je radila Ludu žurku ovog leta je počela da radi novu jednu predstavu, također jednu komediju, jednu Goldonija. Pridružili su nam se samo još neki divni, sjajni glumci kao što je Snežana Savić, Branislav Platiša, tako da desetak nas je u podeli, znači jedna ansambl predstava, onako jedna komedija, del arte, baš se radujemo i lepo radimo. Čakširan Boris režira, Mona daje materijale za kostime, kako će biti zaista onako lepo. Ja igram jednu onako vrcavu koketu, jako slatko i lepo, tako da baš se radujem. A kad nas očekuje premijera? Pa ja mislim da će to negdje biti ipak tamo u oktobru, jer smo se sad malo raspustili, jedno mjesec dana ne radimo. Također i krećemo kod mene u Beogradskom dramskom pozorištu, nastavljamo zapravo rad na predstavi Poziv na pogubljenje, Nabokova, Boban Skerlić režira, također jedan ansambl predstava sa 20 glumaca, skoro KAL ansambl radi muziku, svira i učestvuje. Planirano je da idemo i u Rusiju na festival Volkov, Volkov teatar, Jaroslavljev, u septembru, tamo bi valjda bila ta neka premijera u oktobru. Da, predpremijera, dobro. Da, tako da, eto, mene opet oko 20. augusta u pozorištu da radimo i spremamo da bi u oktobru imali predstav. Da, da. Žarko, jel da kažem, knjiga posvećena je priča zapravo Jovanki Broz, ono što je obeležilo vašu prethodnu sezonu. Pa da, ja sam završio knjigu Ispovesti Nade Budisavljević, moja sestra Jovanka Broz. Nada je Jovankina rođena sestra, najmlađa sestra. Ona je živjela zajedno sa Jovankom i Titom jedno vrijeme u Užičkoj 15. Na prvom spratu su bile tri spavaće sobe, Titova, Jovankina i Nadina. Ona je jedno vrijeme radila i kod Tita u kabinetu, bila jedina osoba koja je Titu dala otkaz i zapravo ona je pravi svedok vremena, svedok istorije. Provodila je s njima vrijeme, znači i u Užičkoj 15. i na Brionima, na Vangi, na raznim putovanjima. Bila je posle odvajanja Tite i Jovanke svakodnevno sa Jovankom 36 godina njenog života do posljednjeg dana i tamo gdje je Jovanka stala, gdje je bolest prekinula u njenim pričama, Nada je nastavila i ovdje ova knjiga onako riznica najrazličitijih informacija i novih i neočekivanih i
anegdota i priča o svakodnevnom životu u Užičkoj 15, jedno autentično svedočanstvo. Znači, isti metod sam primenio kao u prvoj knjizi, znači, ja sam bio zapisničar njihovih priča i to je ono možda u tome najveća lepota, jer imate utisak kad čitate jednu i drugu knjigu kao da su one tu da sede negde i da vam pričaju o svom životu. Ja samo da pozovem gledalce, evo, vidite u dnu ekrana, znači 265-0485 je broj telefona, možete da nas pozovete, uključite se ovdje direktno, učestvujete u našem razgovoru, postavite pitanje vašim gostima, Milici Miljoš i Žarku Jokanoviću. Međutim, ja bih se vratila, Žarku, malo na ovu prethodnu knjigu, na monografiju o Jovanki Broz. Kako ste uopšte, šta vas je to iniciralo, nateralo da uopšte napišete tu knjigu? To je monografija. Jovanka, to je njena ispovest zapravo, njena autobiografija. Znači, to su jedini, što kaže Nada, njena sestra, to su jedini Jovankini memoari. Jedino ono što je Jovanka govorila i što je ostalo zapisan. Ja sam mnogo godina, da kažem, drugovao sa Jovankom i mnogo godina smo pričali i što šta sam od nje čuo i saznao, ali u tu knjigu je ušlo samo ono što sam imao tonski snimljeno, jer mislim da je tako najpoštenije. Meni je bilo jako važno da je ta knjiga izašla još za vreme Jovankinog života. Ona je birala ovu fotografiju koju je na ovoj knjizi, ona je birala u bolnici za naslovnu stranu, dobila je tu knjigu u bolnici. Na neki način je ona želela i govorila da ne želi da ode oblačena s ovog sveta, nego da se čuje i njena istina, i moj motiv je zapravo bio da se čuje njena istina. Mi smo decenijama imali tonu laži, intriga, podmetanja, spletki, kleveta i proganjanja i mučenja Jovanke Broz na kraju krajeva, i negdje sam teo da se čuje ta njena priča. I mogu da vam kažem da sam jako i srećan zato što smo bili prijatelji, što sam u tome uspeo, i ponosan sam što je ta knjiga završena još dok je Jovanka bila živa, da je mogla da je vidi, da je učestvovala u njenoj pripremi, znači, i to je ono što mislim da ostaje za neke buduće istraživače koji budu proučavali taj period o kome je dosta laži, neistina izrečena, i pogotovo Jovanka. E pa, ja bih sad da iskoristim priliku, svakako vas pitam da nam kažete nešto, šta je ono što je recimo možda bilo onako, kako smo mi to možda drugačiju sliku imali, a ono što smo vi ovdje znali i što ćemo shvatiti recimo iz ove naše knjige? Da, svi su mislili da je Jovanka žena koja je u Titovoj pratnji, koja je onako vesela, nasmejana, lepa, i da je tu kraj. Ne, Jovanka je bila majstor protokola, Jovanka se brinula o svemu tome, Jovanka je bila ta koja je organizovala sve te dočeke, koja se brinula da to funkcioniše besprekorno. Čak je car Haile Selassie jednom prilikom rekao da je protokol kod Tita i Jovanke na višem nivou nego kod engleske kraljice u Londonu, i zamolio Jovanku da ona pripremi jednu grupu ljudi i obuči koja će da dođe kod njega u carsku palatu Etiopiju da radi. Ona je to uradila. Ona je bila majstor toga da sve to funkcioniše besprekorno, i ceo svoj život je posvetila Titu i njegovom što ugodnijem i lagodnijem radu, da ga rastereti svih drugih briga, nevolja, i bila je njegov glas razuma, bila je njegova brana protiv poltrona, bila je brana protiv onih koji su želeli da manipulišu njime. I tek kad je on sasvim ostario i, kako ona kaže, pištoljem su ih razdvojili i naterali na razdvajanje, sa Jovankinim razdvajanjem od Tita počelo je i razbijanje Jugoslavije i posle sve ono što smo imali priliku da vidimo. Ali ona je bila žena koja se jako dobro razumela. Ona je pre svega bila prvoborac, dvostruki heroj, ima dva ordena heroja iz rata, dva puta je ranjena, preplivala je ranjena reku Lim, bila je organizator nekoliko bolnica, bila je učesnik Sremskog fronta. To je sve nešto za respekt i poštovanje, ali pošto mi danas smo vrlo površni, ovo je vreme užasne površnosti, ovdje može svaka budala da napiše bilo kakav komentar na internetu, na nekom sajtu ili na nečemu, i da to neko uzme zdravo za gotovo da je istina. Ovdje retko koga danas interesuje istina, pošto mene interesuje istina, i mislim da za neko buduće vreme prosto to treba da ostane, i u tom smislu su obe te knjige, ajde da kažem, značajne za izučavanje tog perioda. Milice, ste vi nekako učestvovali, čitali ono što je Žarko prikupljao i otkrivao vam, jel, tokom razgovora sa Jovankom? Ja sam samo čitala knjige i preplakala ih tamo gde treba da se plače, smejala se, pošto ima toliko duhovitih
momenata iz njihovog života, jer život i jeste to red smeha i red plača. Jedna potresna priča, jedna autentična priča o jednom vremenu koje je bilo takvo, koje je prošlo. Moja mama je pročitala nekoliko puta ovu knjigu i rekla je: ovo je istina očišćena od svakog korova, ovo svaka kuća mora da ima, ovo je sve tačno. Jer ona je negde savremenik zapravo Jovankin i Nadin, živjela je u tom vremenu, mislim, živjeli smo i mi, ali smo mi bili deca tada i ne možemo da pričamo kao očevici, što se kaže. Tako da naši roditelji su zapravo očevici svega toga i ona kaže, evo, to je zaista apsolutno tako bilo kako ona tu kaže. I to se i vidi, vi vidite kad je neko iskren i kad neko pokušava nešto da vas obmane ili kad on govori istinu. E, to se vidi da ovim knjigama je istina isplivala na površinu i da one to iz srca, iz duše, iz svake pore prosto govore ono što su preživele, doživele, čega su bile svedok. Tako da ja sam upoznala, na sahrani sam zapravo upoznala celu Jovankinu porodicu i mi se družimo danas i sa njenim sestrićima i sa sestrama. Nada je jedna preduhovita žena i stvarno jedna prelepa žena. Jovanka je bila posebna jer ja sam, ja kažem, uvek se šalim i kažem, ja sam Jovanku gostila u mojoj dnevnoj sobi, svaki dan sam slušala njen glas, tako što je Žarko zapravo preko traka skidao, kad je radio prvu knjigu, skidao i pisao, da. I ja sam svaki dan slušala Jovanku i kaže, ona je bila u mojoj dnevnoj sobi, samo ja nisam bila kod nje. Tako da, srećna sam što je Žarko to uradio i što je na taj način to uradio, što nije sebe ubacio u cijelu priču, nego što je pustio da njih dve budu glavni likovi, jer one to i jesu i to su zaslužile. Tako da, eto, baš ti hvala, Žaci, što si to uradio. Pričat ćemo mi još svakako ovome. Je li toplo jutro se ovako kad ste dolazili i to? Pa, boga mi, jeste toplo. Ali malo bolje nego ovih dana. Ovdje je sad jako prijatno. Ovo je jedan jako prijatan studij. Mislim da mi nećemo otići danas odavde. Ovdje je prijatno. Napolju, boga mi, počinje opet da se dižete. Da, da. E, ajde da vidimo kako nas to vreme danas očekuje i da vidimo izveštaj iz Automoto Saveza, pa se vraćamo u studiju. Sponzor vremenske prognoze, saobraćajno preduzeće Lasta. U Beogradu sutra sunčano i veoma toplo. Duvaće slab do umeren jugoistočni vetar. Jutarnja temperatura 20, najviša dnevna 34 stepena. U Srbiji sunčano i veoma toplo. Posle podne u brdsko-planinskim predelima na jugozapadu Srbije očekuje se razvoj oblačnosti i samo ponegde ređa pojava kratkotrajnih lokalnih pljuskova sa grmljavinom. Duvaće slab do umeren jugoistočni vetar. Jutarnja temperatura od 14 do 22, najviša dnevno od 31 do 35 stepeni. Biometeorološke prilike mogu nepovoljno uticati na sve hronične bolesnike i meteoropate. Mogući su malaksalost i glavobolja. Preporučuje se adekvatna zaštita od UV zračenja, boravak u hladovini i klimatizovanim prostorijama, ali i smanjenje fizičkih aktivnosti. Pozdrav iz operativnog centra Automoto Saveza Srbije. Za nama je vikend koji je prošao u znaku još jedne velike smene turista i sa velikim brojem vozila i stranih državljana koji su prošli kroz Srbiju, što je bio uzrok višesatnih zadržavanja na pojedinim graničnim prelazima i naplatnim rampama. Početak radne nedelje donosi nešto umereniji intenzitet saobraćaja sa zadržavanjima koji gotovo i da nema. Nastavlja se period letnjih temperatura, zato u vožnji pravite češće pauze, posebno ukoliko osjetite prve znake umora. Prema informacijama javnog preduzeća Putevi Srbije, danas počinju radovi koji će trajati do 14. avgusta na asfaltiranju državnog puta prvog B-reda Beograd-Lazarevac između Meljaka i Stepojevca. Saobraćaj će se na ovom delu obavljati usporenije uz postavljenu privremenu saobraćajnu signalizaciju. Sa intenzivnim radovima na sanaciji oštećenja na kolovozu treba računati između Drena i Bistrice na državnom putu prvog B-reda Lazarevac-Aranđelovac. Zbog započetih radova vozača očekuje usporena vožnja i na državnom putu prvog B-reda između Brze Palanke i Kladova, jer je u toku popravka mosta preko Podvrške reke kod Milutinovca. Radovi su obeleženi privremenom saobraćajnom
signalizacijom i opremom, a sličan režim saobraćaja zbog radova očekuje vozače i na delu državnog puta prvog Bereda Mali Zvornik Ljubovija. Semaforska regulacija uz neizmeničan tok saobraćaja očekuje vozači na putu Odžaci i Ratkovo, gde se vrši popravka mosta na kanalu. Na autoputu kod Velikog Orašja, u blizini Velike Plane, zbog radova na mostu u smeru ka Nišu, vozače očekuje dobra prohodnost bez zadržavanja i dužih kolona. Danas nisu predviđene potpune obustave saobraćaja između Niša i Pirota kod Čiflika i Staničenja. Prema posljednjim informacijama koje smo dobili od Uprave granične policije, vreme zadržavanja putničkih vozila na našim graničnim prelazima kreće se u intervalima od 15 do 20 minuta. Prema podacima Uprave saobraćajne policije, u prethodnom danu na putevima u Srbiji zabeleženo je 78 saobraćajnih nezgoda, u kojima je 67 lica teže i lakše povređeno, a nažalost dva lica su i smrtno stradala. Upozoravamo da telefoniranje i slanje poruka u toku vožnje smanjuje koncentraciju i sporava reakcije. Ne ugrožavajte svoju i tuđu bezbednost. Na našem sajtu ams.org.rs možete pronaći sve informacije o obaveznim međunarodnim vozačkim dokumentima kao i mapu prohodnosti svih puteva. A pozivanjem broja 1987 možete uvijek dobiti pomoć na putu ili savjet iz oblasti saobraćaja. Vozačima želimo srećan put. Tu smo i dalje, pijemo jutarnju kafu, Milica Mirša i Žarko Jokanović su tu, ali evo, javili su mi iz režije da imamo nekoga, da neko želi da se uključi u naš razgovor. Dobro jutro ili dobar dan, evo već je 10:20, izvolite, slušamo vas. Dobar dan, ste tu? Ništa, ajde čekamo vas i dalje, pozovite naš broj telefona i uključite se u naš razgovor. Ono što sam ja Žarko htjela da vas pitam je to da su, mnogi nekako su komentarisali, jeli, kako to da se baš Jovanka Broz, da je Jovanka Broz bila Titova supruga. Pa Jovanka, ono što mnogi ne znaju, znači Jovanka je iz rata izašla kao jedan jako hrabar borac sa činom majora. Posle toga je dobila čin potpukovnika, kada su trebali da joj dodele, zapravo kad su hteli da joj dodele čin pukovnika, ona je odbila ili je rekla ja nisam polagala ispit za to i ne možete vi to meni da dajete samo na osnovu toga što sam Titova žena. Ona je i posle rata bila u nekom stanu koju je vratila kad su udala za Tite. Bila jako poštena sa izrazitim osjećajem za moral i za etiku i za sve ono što je bilo, što je krasilo to neko vreme. Inače, Jovanka je došla, znači prekomandovana je iz Niša u Beograd, znači kod Tita, da vodi tu arhivu, da sređuje, da radi. Onda je on zamolio da ona tu bude Južičkoj 15, znači došla je na Beli dvor, gde je njegova bila oficijelna taj radni prostor, ali on nije želo tu da živi, da boravi, nego u Užičkoj 15, i onda je ona organizovala i život u Užičkoj 15. Znači ona je bila ono što se u to vreme kaže proveren kadar. I onda su bile tu razne špekulacije, koje apsolutno nisu tačne, te doveo Ranković, te doveo ovaj, te doveo onaj. Ona je došla tu, znači, po zadatku, prosto je tu prekomandovana, kao i mnogi drugi što su prekomandovani da rade kod Tita u kabinetu. Bilo je tu priča, ne znam, pa pominjali su nekog Stevu Krajačića, koga je ona upoznala tek nekoliko godina kasnije, nego što se to desilo, ali to je bila jedna velika iskrena ljubav. Ja sam zaista do posljednjeg dana života Jovanke Broz bio sa njom. Dva puta dnevno sam odlazio u bolnicu. Ona ga je volela do posljednjeg daha svog života. I ja mogu da vam kažem da stvarno to je jedna onako epska ljubav, to je jedna nestvarna ljubav koja je postojala i koju sam ja video, pa čak i kad su ih nasilno razdvojili, Tito nije hteo da potpiše znači zahtev za razvod, iako su ga prisiljavali. Jovanka misli da je on joj na taj način spasao život, jer bi je ubili da se razvela od njega, ali ja znam i te priče kako je ono što bi se ovim savremenim rečnikom mladih ljudi reklo, kako je on ju muvao, znači kako je on, ona je tamo radila, pa čak je onda uveče su priređivane neke igranke u domu garde na Topčideru i ona bi jednom je otišla na tu igranku i kad se vratila, onako on je onako samo tako je to usput pitao, pa gde ste vi do sad, ona je rekla da je to bila na igranci i tako. Drugi put kada je otišla na igranku i vratila se, on je malo strožije rekao, pa dobro, gde ste vi do sad i tako, i on je njoj persirao u početku i tako, i onda je ona rekla,
opet da je bila na igranci i tako, i onda su ostali tu da pričaju malo duže, tako pričali su tako reći nekoliko sati te noći, ništa tu nije se desilo, i onda on je postao u nekom trenutku, ona to priča, znači to ima u knjizi, u njenoj ispovesti Jovankinoj, ona to priča kako je sređivala neku dokumentaciju i sve kad je Tito ušao tu i kod njegovog pisaćeg stola, kod njegovog radnog stola, kako je praktično zaprosio i kojim rečima, eto, da bi oni mogli da nastave da grade zajedno svoju budućnost. I to ona je bila prvo u šoku, ona se dvoumila, znači ni ona bi odmah pristala, ona se jako dvoumila i zbog njene složene porodične situacije, ona posle rata svoje dve sestre pronašla u sirotištu, brinula se o njima i zbog njegove složene porodične situacije, ali posle kada su se venčali, to je bila zaista onako jedna ogromna ljubav. I kad smo kod kafe i uz jutarnju kafu, ono što je podatak jedan važan, znači 25 godina njihovog zajedničkog života, svako jutro Tito se budio pre Jovanke, ustajao je ranije, svako jutro, znači probudio bi se, pročitao jutarnju poštu, završio što ima od jutarnjih obaveza i otišao i lično kuvao Jovanki kafu u drugoj zgradi, znači preko celog dvorišta je prenosio do njene spavaće sobe i donosio joj u krevet kafu, i oni su tako ispijali tu svoju jutarnju kafu. Znači, jako je bio ponosan na Jovanku, jako je voleo, bio je ponosan kako ona izgleda, na koji način reprezentuje i ovu državu, kako su svi zadivljeni njenim izgledom, ponašanjem, stavom, konverzacijom. Ona je bila miljenica svih svetskih državnika s kraja 20. veka, čak je Nehru jednom poklonio neki ovako pola metra dugačak štap od slonove kosti, i kad je ona pitala, pa dobro, što ću ja sad raditi sa tim štapom, on je rekao, pa tucite ovu vašu bitangu, jer on ne zna kakvo blago ima pored sebe. Jeste tu još, evo, kaže da imamo nekoga na vezi, izvolite, dobar dan. Dobar dan, ja sam Snežana Pošarac iz Valjeva. Hoću da pozdravim ta divna dva stvorenja, predivne ljude koje ova Srbija ima, Žarka i Milicu, koji ne znam ko više vredi od njih dvoje, verujte mi. Obožavam ta dva stvorenja. Žarko na svoj način, Milica na svoj način. Žarko, hvala ti što si tako veliko delo uradio za ovu Srbiju, za Jugoslaviju, što si to napisao, što si otkrio istinu, istinu koja nas je sve bolela, obične građane, ne ovaj šljam koji je bio na vrhu, nego obične građane. Mnogo ti hvala, mnogo želim vam sreću i zdravlje vašem sinu, vašoj porodici i svima. Puno vas volim, obožavam vas, verujte mi. Hvala, pa vi ste toliko divni, ja ne znam šta reći posle ovakvih reči, sve mi je jedno veliko hvala i baš smo ovako uzbuđeni, hvala vam. Beskreno hvala stvarno na divnim rečima, i meni je eto drago da i ja, mislim, ovo i kada sam radio ove knjige, radio sam upravo sa tim ciljem da ljudi saznaju šta je istina, i to mi je bio jedini motiv, i bio mi je motiv da ta knjiga izađe dok je Jovanka živa, zato što je njoj to značilo. Ja sam posle u četvrtom izdanju prethodne knjige, koja je izašla nakon Jovankine smrti, opisao i tu situaciju, kako je izgledalo kada sam ja njoj doneo knjigu u bolnicu. Ona je prethodnu noć stavljena na aparat za disanje, bila je u jako teškom stanju, ali ona je uzela tu knjigu, držala je u ruci, ja sam rekao, Jovanka, evo, stigla je knjiga, ovo je vaša velika pobeda, Jovankice zlato naše, sad će sve da znaće se ta istina, i ona je uzela knjigu u ruku, u njoj je iz oka kanula suze, jer nije mogla da govori, ustima imala te aparate za disanje, i samo je usnama preko tih cevi koje imala ustima onako nemu izgovorila hvala vam, i stegla me za ruku i tu knjigu je držala. Posle kada sam odlazio, kad je doktorka htela da uzme tu knjigu, ona je nije ispuštala iz ruke. Tako da za mene sve to
nije samo ono što se kaže, eto, napisao sam pa je to. Za mene je cela priča oko Jovanke Broz jedna velika emotivna priča, jedan veliki emotivni doživljaj, jer ona je zaista bila kao član moje porodice. Da, jeste očekivali uopšte, odnosno kakvu se reakciju očekivali čitalaca, evo ovako, poput ove gospođe ja vam se mnogo zahvaljujem, gospođe, ulepšali ste mi ne jutro i dan, nego i mnogo više vremena. Meni je drago, ima naravno ljudi koji reaguju na ovakav način i koji se sećaju tog perioda i koji žele istinu. Sigurno da ima i oni kojima se to ne dopada, kao i u životu. Znate, sve što radite, nekima će se dopasti, nekima se neće dopasti. Ali ako na to gledate, vi nikada nećete ništa uraditi. Ako gledate da se svima dopadnete, to je nemoguće. Ako se bojite kome se ne dopadnete, opet vas to sputava, tako da eto, prosto treba raditi. Ja sam dobro razumela, imamo još nekoga na vezi, još neko želi da se uključi. Zovu mi Zajcera. A, dobar dan, odnosno dobro jutro, kako već, izvolite. Dobar dan, nije bitno, važno da jedan drugome poželimo dobro. Htela sam da vas pozdravim, vas, pa vaše goste koji su predivni i zlatni. Neka im Bog podari svu sreću ovog sveta, to je naše, stvarno naša dika i ponos. Hvala vam za sve što činite, prvo za Srbe, pa za Jugoslovene, koji možda će da čuju, možda će nekima biti drago, a možda ne, ali važno da znamo istinu, a velika je stvar čovjek da zna i sa čime živi i sa kim je živeo. Šta mogu drugo da vam poželim? Dobro zdravlje. Jel imate pitanje možda? Samo da im poželim dobro zdravlje njima i njihovom detetu. Ne znam da li je mama živa, se zove jednom i drugom. Yes. Srećno i sve najbolje. Hvala najbolje. Hvala vam puno, divni ste. Hvala vam i mi vama želimo sve najbolje i puno zdravlja i sreće. Evo ovako, hvala. Za sve one kojima nisam stigla, ja obično kada pišem posvete u knjigama, dobre, ja tako ljudima volim da napišem nek sva sreća ovoga sveta stanuje u vašem domu. E, i ovim divnim gospođama iz Valjeva i Zaječara koji su se javili, ja zaista želim eto i da sva sreća ovog sveta stanuje u vašem domu. Šta kažete, baš su ovako lepe reakcije. Pa, divno. Da, pa divno jutro. Divno, lepo smo počeli jutro. Jeste. Ovo sam htjela da vas pitam. Zaista Jovanka Broz je umrla ovako u velikoj bedi, jel tako? Pa eto, prosto malo i o tome. Ne, ona je... Nekako nismo ni znali šta se dešava zapravo sa Jovankom Broz. Da, ona je, kada je razdvojena nasilno Tita 77. ostala u Užičkoj 15. do njegove smrti. Nisu im dozvolili da se sretnu. Ona je pokušavala da stupi u kontakt, međutim, to nije bilo dozvoljeno niti njemu, niti njoj. Znači, podjednako su postojale te mračne sile koje su sprečavale i njega i nju. Fama je da je Tito o svemu odlučivao, pogotovo ne pred kraj života. On je bio žrtva svoje okoline i bio je talac i Ljubičića i Dolanca i celog tog nekog vrha koji je posle svesrdno radio na razbijanju Jugoslavije. A kada je Tito otišao u bolnicu, ona je bila očajna, bila je na ivici nervnog sloma, ona je čak jako teško podnela amputiranje njegove noge, onda je, kako Nada kaže, koja je bila svedok tih njenih dana, ona je gajila nadu da će ona eto njega dovesti kući, pa će ona njega negovati, pa kako će obezbediti tu negu. Na najsurovi način su joj saopštili, onako kao zveri, da je Tito umro. Došao je Dušan Dragosavac, ušao je s vrata i samo je onako bez ikakvog objašnjenja izjave Saučić, samo je s vrata rekao Tito je umro, krenuo se izašao. Ona je u tom trenutku bila potpuno sama u toj kući, to je za nju bio strašan moment. Nada je posle bila, kada je došao Titov adjutant i da joj saopšti najbizarniji od svih informacija, onako hladno i okrutno rekao je, samo da vam kažem, izmerili smo ga posle smrti, težio je 40 kilograma bez noge, naglašavajući tu činjenicu, i to je bilo sve jako potresno. Njoj nisu dozvolili da ide na Titovu sahranu u prvi mah, onda je Indira Gandhi ucenila da
neće doći na sahranu ako ne puste Jovanku. Jedine dve osobe koje je ona vidjela pre Titove sahrane iz tog nekog svjetskog vrha, jer su oni rekli kako je Jovanka ovako onako da ne želi nikog da vidi, vidjela je dve svoje velike prijateljice, Indiru Gandhi i Sirimavo Banderanaike. U posljednji momentu je sašila, neki čovjek je sašio neku crninu za sahranu da bi mogla da ode tamo. Poslije toga je pištoljem u sred noći, znači superenim pištoljem u čelu u spavačici, isterana iz Užičke 15, odvedena u Bulevar Mira. Tamo je godinama živela, namjerno su ju isključili grejanje. Jednom prilikom je dobila pismo od jednog generala: isključujemo vam grejanje, šaljem vam tople pozdrave. 8 godina je živela bez grejanja, grejala se vrelom vodom u plastičnim bocama od Coca-Cola ili kisele vode koje iz prizemlja nosila na sprat, nekoliko puta je dobijala opekotine, nije imala ni penziju, nije imala nikakva prava, ni zdravstvenu knjižicu, ni ličnu kartu, ni pasoš, ništa, bila je potpuno nevidljiva, izbrisana, ali u svemu tome Jovanka Broz je bila mag dostojanstva. Znači, ako jednog dana bude se pravila neka enciklopedija dostojanstva, sigurno je da Jovanka Broz treba da bude na naslovnoj strani. Da. Milica, interesuje me, nikako ne postavim pitanje, ovako neki vaš pogled uopšte na stanje u kulturi kod nas? Jao, pa sad... Teško pitanje. Ovo sad od novih tema idemo u neke dubioze i neke malo onako nevesele teme. Pa mislim da je strašno u kulturi, kao što znaš, zemlja koja izdvaja 0,0 neški postotak za kulturu, mislim da je jedna tužna zemlja. I ne znam, čini mi se da smo sve dalje i dalje od neke kulture, da jako malo ima i u novinama i na televizijama emisija o kulturi, o obrazovanju, nekog školskog programa koji je po meni obavezan i da svi jure neke rejtinge koji ne znam za koga su i zašto su, čak mislim da su namešteni, jer ja zaista ne znam nikog ko gleda te neke emisije, bar ja ne poznajem. Tako da mislim da smo skrenuli s pravog puta, zaista, i to baš smo skrenuli u neko šiblje i šipražje, i mislim da će nas kranovima vaditi odatle da se vratimo na neki put. A opet s druge strane vidim da s ovim predstavama da su pune, da narod želi da ide u pozorište. Vidim na književne večeri na koje idemo i sa Jovankom i sa... I na izložbama. Vidim da je to krcato, znači narod je željan te kulture. Samo, mislim da sve manje i manje se ima novca da bi se gostovalo po raznim gradovima po Srbiji, jer to je to, nažalost, sve se svodi na taj novac, očigledno, i da narod, kad dođemo u neki drugi grad, bude zaista onako puno, prepuno jednog divnog sveta kome je to duševna hrana. Tako da, mislim da je nekad bilo bolje, apsolutno je sad... Postoje rešenja, samo ne postoje ljudi koji bi primenili ta rešenja. Rešenja su vrlo jednostavna. Znači, zašto, na primjer, mislim, i u svetu se to čak u nekim zemljama radi. Evo, imamo televizije koje prikazuju najgore realitije, koje su prosto kancer ovog društva, koje mentalno razaraju ovo društvo i naraštaje mlade i sve kompletno. Kvare! Evo, izvolite, nema ništa protiv. Hoćete to da prikazujete? Odlično. Platit ćete drakonski porez na mentalno razaranje ove nacije, na tu, ajde, slobodno mogu da kažem, i pornografiju koja se promoviše iz tih reality programa i svega toga. Odlično, nemam ništa protiv, narod to gleda, narod to traži, na to će se platiti ogroman porez. Televizija koja to emituje i promoviše, platit će ogroman porez na svaki sadržaj koji promoviše bilo koju vrstu šunda, kiča, nemorala i toga, a onda će od tog ogromnog, enormnog poreza koje plati ta televizija, da se finansira kultura i da se finansira ovo čemu je Milica govorila, što mislim da je veliki problem u Beogradu. To još funkcioniše kako tako u nekim većim gradovima, ali ajte, da li građani koji su svi ravnopravni građani ove zemlje i u
Ćićevcu i u Doljevcu i u Paljnoj Bašti i u svim drugim malim mestima u Srbiji trebaju da imaju pristup tim kulturnim sadržajima, pa izvolite od toga plaćajte od tog poreza, plaćajte turneje, gostovanje i baletskih umetnika i operskih pevača i pozorišnih predstava i književnih večeri po svim malim gradovima u Srbiji, jer oni imaju pravo da budu, da njihovo mesto bude centar sveta. Evo, slušamo vas. Imamo još nekog ko želi da se uključi u razgovor sa nama. Dobar dan, izvolite. Dobar dan. Izvolite. Dobar dan. Čujemo vas, dobar dan. Ja bih zamolio Žarka, pošto je napisao knjigu o Jovanki, Jovanki i sestri, trebao bi napisati knjigu o Titovim unucima, Jošku i Broz Draganu, pošto ima nas dvojca koji isto živimo u ovom Beogradu, a živimo kao sirotinja. Svi misle da smo mi milijarderi. Pa da. Da, čuli smo vas. Evo, Žarko, pa hvala vam. Ja ne pišem knjige po narudžbini, tako da ne znamo o kome se radi, ali svako mislim da može da napiše, ima pravo ukoliko osjeti potrebu da napiše knjigu o sebi ili o svom životu ili o nečemu što... ja ne mogu ispraviti sve nepravde, nažalost, niti bilo ko od nas, ali kada bi išli tom logikom, mnogo knjiga bi moralo da se napiše, ali u svakom slučaju jesam za to, gospodin je potpuno u pravu da se zna istina. Ja stvarno ne znam o kome je reč, ali slažem se da uvek treba promovisati neku istinu. Da, evo, kad smo malo komentarisali medije opšte, ajde da malo prelistamo današnju štampu, evo, upravo na naslovnoj strani Informera, evo, vidite, povratak otpisanih Maldivi, Novi Zaplet, ne znam, ja ne pratim ovaj realiti, tako ja ne znam, evo, Pajtić se brčka i sa plaže preti Informeru tužbama, eto i to, je ono što je aktuelno i pretpostavljam da ste gledali naše vaterpoliste i da ste pratili i ovu pobedu. S ponosom, kao i svi, tako, ovoj zemlji je potrebno malo radosti. Jeste, evo, upravo na svim naslovnim stranama, evo, svetski prvaci dočekani su uz ovacije, da, evo, i u Kuriru, evo, i na naslovnoj strani Novosti. Jeste bili možda u Guči, ili odlazite u Guču? Nismo. Ja sam samo jednom bila u životu u Guči. Dobro, i da se dopala? Pa šta znam, meni je to ovako bila jedna, ja sam pre dosta godina bila zaista, pre više od 25 godina sam bila, bila sam baš klinka, ali nije to nešto što je mene ono oduševilo, bilo je mnogo svega, tako da sa svih strana je to bila jedna košnica, mislim da je sada to bolje, da je sada to malo našlo neki svoj put i sad su rekli, čitala sam negde, da će biti samo truba, znači da se vrate izvorno tome kako je krenulo, znači bude festival trubača, da ne bude festival svega i svačega i pijanstva i ostalog, tako da... Ja mislim da je lepo da Srbija ima i Guču i Exit, to su to nekako dva neka opozita i prosto je lepo i ko to voli, divno je da na taj način može da se provede. Čitam sad i u novinama ovih dana ono što je ovako baš aktuelno, jeste čuli da se predstava Kokana Mladenovića Koštana otkazuje u pozorištu na Terazijama, pa ajde evo kratko vaše neko mišljenje po pitanju toga. Da, čula sam. Kokan je jedan sjajan reditelj i ja sam... Malo ekstravagantan, malo drugačije. Ekstravagantan, evo ja sam igrala 10 godina u njegovoj predstavi Razvojni put Bore Šnajdera, Ace Popovića u Narodnom pozorištu. Zaista uvek je bila puna sala i mogla se to igrati još 20 godina, što se kaže. Jedna od mojih omiljenijih predstava ikad koje sam radila i Kokan je sjajan reditelj, to apsolutno stoji i čovjek bez lakena jezika. Milica igrala jednu brkatu ženu. Ja igrala brkatu, gocu, trudnicu, seljančicu, mislim, obožavana jedna uloga.
Mislim da je to naravno, verovatno iza kulisa se svašta valja, da to nema veze sa umetnošću, to i što su otkazali predstavu. A kažu zbog izbora glavne uloge, ja podržavam njegov izbor i mislim da je to originalno i zašto da ne, u ovom vremenu u kome živimo, zašto ne bi imali i takvu jednu koštanu, jer ako možemo Šekspira da obučemo u smokinge ili u kratke suknje, zašto ne bi mogli i koštanu da eto, sada je to prosto momenat. Zašto da ne? Možemo pružiti i takvo viđenje koštane. Taj momak, čula sam da fenomenalno peva, izgleda zaista, prvi put sam juče videla na nekom portalu slike, neobičan krajnje čovek, krajnje neobičan, i ja sam za to da se, samo je bitno da to uradite, vidite, sve možete, samo morate da uradite dobro. Znači, ako on dobro peva, izgleda tako kako izgleda, a prelepo, ali možda da se... kako će naši ljudi reagovati. Pa šta? Znači, da vam kažem da smo, kada bi se umetnici brinuli kako će publika da reaguje, mnoga umetnička dela nikada ne bi nastala. Jer znate, ako su u vreme humanizma i renesanse nastajala i u to vreme nekih stravičnih crkvenih dogmi, proganjanja, inkvizicije i svega, pa nekako paralelno sa tim ceo Vatikan je maltene oslikan slikama golih ljudi. Jesne. Ako su ljudi tada imali hrabrost da pomeraju granice, zašto ne bi imali danas? Moja puna podrška Kokanu Maldenoviću, još te puna podrška slobodi izražavanja. Da. Neko će voleti, neko neće voleti. Da. Znate, pa jednostavno to će uvek biti ali tako. Ali uglavnom tako predstave budu to će, hit. Uglavnom budu hit, jer svi hoće da vide šta je to. Originalno je. Pomeraju, nema šta. Idemo dalje. A i pomeraju shvatanja. Kokan je stvarno jedan od najdarovitih i najboljih reditelja u ovoj zemlji i ja prosto ne mogu da verujem da se pozorišta ne otimaju za njega i njegove termine, jer mislim da bi to bilo najlogičnije. Da. Hvala, bilo ovako stvarno zadovoljstvo piti jutarnju kafu sa vama. Vidim da su i gledalci to ovako jako lepo pozdravili. Evo, pričali smo malo o vaterpolistima, ajde da vidimo i prilog. Kažu, nema niko jači koliko hrabrosti, ovi momci imaju toliko, nema vode u bazenu. Nisu delfini obećali zlato, samo su rekli da će se truditi i dati sve u bazenu, poslednji dah i deo duše. To su i učinili. Srpska vaterpolo Oluja deklasirala je Hrvate i okitila se zlato. Danas je dan za pobedu, silja su se kao zlato, sinuna pa samo hrabro, znaj da u Beogradu. Danas je dan za pobedu. Delfini su ponos nacije i novi svetski šampioni. Izabranici Dejana Savića u finalu svetskog prvenstva u kazanju savladali su Hrvatsku sa 11-4 i tako objedinili titule, jer u svom vlasništvu već imaju pehar evropskog šampiona osvojen prošle godine u Budimpešti. Pored toga što veliki ljudi i ogromni šampioni koji imaju ogromna srca i kažem još jednom, ja sam najsrećniji čovjek na svetu što sam njihov kapitan. Ovo je, od kako se reprezentacija takmiči pod imenom Srbija, druga titula svetskog prvaka. A sada preostaje da sljedeće godine generacija koju predvodi kapitan Živko Gocić zaokruži ciklus osvajanjem olimpijskog zlata u Rio de Janeiro. Samo na početku su hrvatski vaterpolisti bili za nijansu bolji, ali osim tog vodstva od 2-0 u bazenu su postojali samo srpski reprezentativci. Andrija Prlainović i Filip Filipović maestralno su predvodili ekipu u nastavku utakmice. Kada se raspucao i ćuk, bilo je jasno ko će da stavi zlatno odličije na grudi. Slavilo se u Srbiji, Republici Srpskoj i Crnoj Gori. Poslednja četvrtina bila je samo lekcija iz vaterpola srpskih igrača hrvatskim kolegama. Mogli su da uživaju i selektori i reprezentativci. Još da košarkaši osvoje zlato ovoga leta, pa da kažemo da smo apsolutni vladari sveta, poručio je kapitan vaterpolista Živko Gocić po dolasku na aerodrom Nikola Tesla, gde su delfini dočekani uz ovacije i tradicionalni šampionski vodeni luk. Bravo momci, vi ste naša zlatna generacija. Ja te volim, Srbija! Jedino,
Evo nas, mi ovdje časkamo sa novom gošćom koja je ušla ovdje i pijemo jutarnju kaficu, Grand kafu, najbolju kafu, Lidija Jovanović. Znači, pričamo malo o modi, s obzirom da je Lidija dizajnerka obuće. Lidija, kako je prošla ova prethodna sezona? Evo, sumiramo malo i sa prethodnim gostima, sam to činila, pa evo i sa tobom. Dobro, dobro je prošlo. Mislim, ne žalimo se s obzirom na to kakva je situacija u zemlji. Nekako ljudi se prvo odreknu luksuza i mode, ali mogu da kažem da je prilično dobro prošla sezona. Sad idemo na jedan kraći odmor, jedno dve nedelje i spremamo se za jesenje poduhvate. Šta je obeležilo uopšte tvoju prethodnu sezonu? Šta je ono što je karakteristično kada govorimo o cipelama Lidije Jovanović? Za prethodnu, kažem, sezonu. Pa ovog prolića smo malo krenuli za trendovima, pa smo napustili te neke naše romantične forme i otišli malo u pravcu nečeg sportskijeg. I publika je to jako dobro prihvatila. Ostali smo negde ženstveni i prepoznatljivi, ali smo osvežili čitav potpis i mislim da je to dosta dobro. Mislim da je bilo interesantno i da su ljudi to lepo prihvatili i čini mi se da se sad spremamo za tu jesen na neki način sa novom energijom. Ako uopšte postavljate trendove, tako kažem, što se tiče uopšte mode, jeli kaže, ne znam, ove sezone nosit će se to ovakve cipele, vidim, stalno se nekad drugačija obuća ovako, vrlo zanimljiva i drugačija, čak malo ovako previše nekako ne ide uz žensku nogu, ali dobro. Postoje naravno dva, tri ozbiljna svetska centra koja se bave time. Jedan se nalazi u Francuskoj, jedan u Parizu, jedan u Italiji i bave se time predviđanjima šta sve podrazumevaju trendovi u naredne 4 godine i kako će trendovi izgledati. To kreće s nekim probama tih trendova, predstavljaju se na sajmovima repromaterijala i sajmovima gotove robe i tu se negde otprilike osluškuje i ono što je dizajnerima blisko, ali negde ono što će publici biti blisko i plasira se kroz modne revije i nekako kroz ono što dolazi. Naravno, to je skoro uvek vezano i za neku situaciju u društvu, pa ako ste primetili pre par godina kada je kriza negde ekonomska bila najjača svuda u svetu i kada je poslednji talas, poslednji udar bio, tada je sve bilo jako cvetno, veselo i šareno, a postojala su dva razloga za tako nešto. Jedan je bio taj što su negde se ide, kad god je kriza, na to da se podigne emotivno osjećaj za kupovinom, pošto generalno ljudi prvo podižu kočnicu kada je ta stvar u pitanju. A druga stvar je to što se koriste jeftiniji materijali, a mnogo ih je lakše zamaskirati nekim bogatim dizajnima. Tako da to negde prati. Ovo sada neka grubost u formi mislim da ukazuje na izlazak iz krize. Pa sad sve postaje robusnije i ukazuje na neku sigurnost i želju da se, eto, sada stabilno korak. A možda je to što žena postaje glavna i što je se uopšte položaj u društvu menja, pa eto i na taj način da pokažemo da mi žene možemo sve same. Jeste, pa onda sad i taj dolazak 70-ih u sljedećoj sezoni na velika vrata, to je također oživljavanje priče o ravnopravnosti žena, deci cveća, ne na potpuno drugačiji način nego što to bilo 70-ih, ali sve to prolazi na neki način kroz filtere razno razne i eto sada imamo 70 na vratima. Ajde mi malo da pogledamo, da vidimo kako to izgledaju modeli Lidije Jovanović, pa ćemo još malo da pričamo o obući. Karakteristično za tebe kao? Šta je ono što je karakteristično ovako za tebe kao modnog dizajnera? Evo vidimo, koje su to recimo neke boje? Po čemu mi možemo da prepoznamo recimo kad vidimo obuću da kažemo to je obuća Lidije Jovanović? Dobro, prva stvar na koju insistiramo jako to je pre svega priča o kvalitetu i koristimo kožne materijale s polja i iznutra, kad god je to moguće, iznutra uvek, a s polja, zavisno od sezone, nekada pobegnemo u neke prolične materijale pa ne koristimo kožu. Ovo što sad vidimo je koža? To je sve koža i
koža je iz polja i iznutra. Sve je ovo muški neki model ili? To je muški model, muški da. Model. Mi imamo pre par godina i mušku, i mušku obuću u našoj ponudi. Znači, evo ovo su čizme. Ono što je karakteristično, to je velika količina laka koju koristimo u obući i metala. To je nešto što je prepoznatljivo. Ali, s obzirom da je početak nekog brenda Lidije Jovanović bio kolekcija koja se zvala Barok and Roll. Da, to se i vidi ovako. Da. Barok je neka ta veza moja sa pozorištem i sa pozorišnim kostimom, a roll je ono, rock and roll je u stvari ono što, kako ja vidim modu i što je meni u modi najbliže i ja se trudim da do kraja, od te prve sezone pa do sada, napravim neku vezu te dve stvari koje su meni bliske. Da, da. Ali kažeš, znači, koža je ono što prevashodno koristiš, je tako. To kažu žene, jao, ne znam, mora da bude obuća i udobna, a i lepa, da nekako noga i da uopšte žena bude žena, da bude ženstvena. Jeste. Slaže samo. Jeste, apsolutno, apsolutno. Čak i kada su u pitanju ravne cipele, kada su u pitanju baletanke, kada su u pitanju neke cipele koje nisu zamišljene za to da budu večernja obuća, moraju da deluju ženstveno u najvećem broju slučajeva. Međutim, trendovi nas vode u različitim pravcima i svaki dizajner voli tu vrstu eksperimentisanja koje vam dozvoljavaju robusnije forme. To kada se radi neka klasična cipela, onda je stileto ono što je odlika kvaliteta, jednostavno stila, jednostavno baletanka s druge strane za dnevnu neku kombinaciju i to onda vama kao dizajneru u stvari ne daje veliku mogućnost da se poigrate i da napravite skulpturu od tog komada obuće, a to je u stvari ono što je najprivlačnije. A šta žena uglavnom traže? Su mnogo zahtevne kada je obuća? Žene su jako zahtevna klijentela. Problem sa ženama je u stvari kod nas što još uvijek ne postoji ta potpuna finansijska nezavisnost. I jako mnogo ljudi je na neki način uključeno u svaku vrstu kupovine. Od partnera, roditelja, prijateljica, treba užasno mnogo stvari da se ukombinuje, da to bude nešto što je za svaki dan, a što može da se ponese u specijalnim prilikama. Jedna cipela u današnje vreme mora da zadovolji jako mnogo nekih segmenata života, što nije moguće u principu, pa se onda žene zadovoljavaju ili sa jako mnogo komada jeftine obuće ili sa nečim kvalitetnim, ali to kvalitetno onda mora da bude nešto što može da se kombinuje na mnogo načina. Da, ali su žene spremne da trpe svašta zaradi mode, da su na ono prsti ovako da stoje, ali njoj su rekli da su te cipele in ili da je super stoje i ona je to obula. Jeste. Ja ne znam, recimo, vrlo često na svojim putovanjima pravim male eksperimente, probam šta rade drugi dizajneri i jako mnogo imena koje su poznate u svetu mode su meni krajnje neudobne. Mnogi cipele koje su jako, jako, imaju zvučne imena, sada da ne pominjamo brendove, su jako neudobne. A žene su spremne da ponesu jako neudobnu cipelu sa potpisom nekog dizajnera mnogo rađe nego recimo nešto što je jako udobno, jako dobro izgleda, ali nema prepoznatljiv potpis. Da, da, da. Što se tiče eto te nove sezone, šta je ono što vas, odnosno što nas očekuje, kako će izgledati, ajde makar nešto da otkrijemo, nova kolekcija Lidije Jovanović? Nova kolekcija će u skladu sa tim 70-im koje su u najavi, koje će biti užasno ženstvene i sofisticirane kada su gornji odevni predmeti u pitanju i duge kose, lepršave i cveće. Spram toga su cipele i čizme koje su dosta grube i dosta su, da. Dobro. Samo što ću morati malo i da se zatalaze. Ali spram toga čizme i cipele su jako robusne i jako grube, uglavnom glatke, sjajne, bez mnogo dozena, znači, prečišćene forme biti. I mi idemo negde u tom pravcu, a to je nešto što ja najviše volim. A kada očekujemo novu kolekciju? Pa ja se nadam tamo negde polovinom septembra. Mi negde, da, mislim, naši domaći brendovi najčešće izbacuju polovinom septembra, krajem septembra, mi ne pratimo negde, nažalost, te tendencije svetske koje već početkom avgusta izbacuju nove kolekcije, ali nekako smo uvek, što u finansijskoj, a što i u nekoj drugoj stisci sa vremenom, ja počnem da radim neke dve predstave, tako da uvijek i to nešto. Lidija radi dosta i u pozorištu, tako da i pozorište je njena velika ljubav. Hvala Lidija. Evo mi slušamo vesti 5 do 11, pa se onda vraćamo u studio. Ostanite uz našu televiziju svakako.